U njegovim venama teče Vojvodina i svi njeni narodi. Banatsku ravnicu svoga detinjstva nosi kroz ceo svet i muziku uz koju je odrastao. Bela Mavrak. Izvolite. Ako život ispisuje najlepše priče, priče protkane velikim uspehom, bogatim životom i emocijama, stranice poznatog svetskog tenora jedne su od raskošnijih. Prstom sudbine, rođenje u Austriji, odrastao u Zrenjaninu i Mihajlovu, a putevi su ga od naše zemlje preko Nemačke i Italije vodili po celom svetu. Vojvodina je nešto što jedino možda na svetu mogu da kažem da je sigurno moj zavičaj, jer ovde u ovoj pokrajini žive više nacija, multikulti. Ja sam negde genetski totalno pomešan i nosim sve gene ovih naroda i narodnosti. Moj otac je želao da se vrati u tu Vojvodinu. Čak i jednom je rekao, on ne može bez naših starogradskih pesama. Imao je perspektivu, ali on nije mogao bez Vojvodine i vratili smo se tu i ja sam tu odrastao u stvari. Moje komšije su bile i Srbi, i Rumuni, i Mađari. Ja sam sa njima sam se družio i zajedno smo na srpskom razgovarali. Naravno, tu sam već počeo da učim i jezike. Danas govorim, hvala Bogu, već 7 jezika. Možda mi je to bilo i lakše da naučim zbog toga što sam već kao klinac paralelno govorio više jezika. Marike ciganke, la di la di lom, la di la di lom. Kada beva tuguje, a kadi gra lutuje. I svako veče kad prođem kraj čarde svi pevaju. Lumbuju, la di la di lom, ona pravi lom. Kada beva tuguje, a kadi gra lutuje. I svako veče kad prođem kraj čarde svi pevaju. Lumbuju. La di la di lom, ona pravi lom. Thank you.
baker stari ulica maluta i sobom nosi zaljubljeni par. Cele noći sneg olako pada, a dvoje mladi kreje srca žar. Cele noći sneg olako pada, a dvoje mladi kreje srca žar. Prošla je noć da kao oka treptaj, i zora rana ostavlja svoj trag. Ja napuštam najmiliju dragu, sve divne noći i daj sombor grad. Ja napuštam najmiliju dragu, sve divne noći i daj sombor grad. Kad sam bio još beba, bila je jedna stvar, kad mi je rastao zub, kad sam imao bolove, uvek mi je majka pevala "Bolujem ja, boluješ ti". I ta pesma me pratila celog mog života. Nikad ne bi bio pevač da nije bilo pokojnog Slobodana Bursaća, dirigenta hora Josif Marinković u Zreninu, i on je predavao na akademiji u Beogradu. On je slučajno čuo moj glas. Kada je počeo da svira klavir, ja sam počeo da solmizujem. On je ustao i otišao da zove telefonom nekog, i ja nisam ni znao o čemu je reč. On je zvao profesorku pevanja u Beogradu i dogovorio se da ću ja da učim kod nje pevanje. I došao kod mene i kaže: ti ćeš da budeš pevač. Kad me Bursać nosio na prijemni ispit, išli smo zajedno za Beograd i na Slaviji je mali park od akademije. Tu smo se šetali, on mene pita: šta ćeš da peveš na prijemnom? I ja sam mu rekao: pa ne znam ništa, koju ariju ću da pevam, pa ne znam ni jednu. Pa šta znaš da pevaš? I onda sam ispričao priču sa mamom kad mi je pevala "Bolujem ja", i kažem: tu pesmu znam. Kaže: ajde, otpevaj mi. I tako smo mi u parku se šetali, ja sam upevao "Bolujem ja, boluješ ti". Ja mislim da su prolaznici mislili da smo ludi. I ja sam mu pevao i kaže: dobro, ajde, pevaj to. I tako je, to sam ja pevao na prijemnom ispitu i mene su primili. Thank you.
dalek svet, na srcu mom pronađen lek, jer nikoga ne ljubim ja osim tebe, dušo moja. Desete sam snimao svoj samostalni CD u Havani sa Bonavista Social Clubom, u stvari od još živećih članova. Tada su još i živeli par poznatih izvođača. Zamislite, Bonavista Social Club, Kubanci su snimali sa mnom Bolujem ja, boluješ ti, naravno. Na engleskom smo snimili da svet, da razumeju ljudi tekst, jer je isto i tekst jako je lep. Posle sam i snimao i Samo jednom se ljubi i Devojko mala i još jedan mađarski čardaš. Ta starogradska muzika, u stvari tamburaška muzika, me isto pratila već od detinjstva. Moji roditelji su kupili već kad sam bio klinac ploču od Zvonka Bogdana, naravno, i ja sam i to slušao sa njima zajedno i sviđa mi se i dan danas i slušam i rado pevam i nadam se da ću s time isto malo doprineti i u inostranstvu popularizacije naše starogradske muzike. Jako mi je drago uvek da se vraćam tu, baš zbog toga sam se odlučio, evo i pre 2 godine, da kupim sebi ovde stan u centru Novog Sada, jer ipak je Novi Sad centar Vojvodine. Dok mi je otac još živo, nažalost mi je sad pre par meseci preminuo,
uvek se bojao da ću ja da napustim svoju domovinu i neću nikad da se vratim i da ću zaboraviti odakle sam potekao. I ja sam mu obećao sigurno neću to uraditi i možda je ovaj stan ovdje u Novom Sadu još jedan specijalan dokaz za njega bilo da stvarno s jednom nogom ostajem u mom zavičaju i imao sam još i sreću da sam mogao njega još da dovedem tu i video je stan i izašao na balkon i kad je pogledao vidik je imao onako suze u očima. Doneste mi rujna vina, hoću priče da se sretim, baš na ovom divnom mestu, gde ugledah nebe oči. Zaustavite dura, niska zaljke stare, to je pesma moja, pesma moje drage, nek me suda prate s pesmom rudna vina, o sam tambura ša s Petrova radina, nek me suda prate s pesmom rujna vina, o sam tambura ša s Petrova radina. Če sa mnom poči, vodit ću te na venčanje, bacat će nam cveće sreće, rastavit nas niko neće. Zaustavite duga, zaljke stare, to je pesma moja, pesma moje drage, nek me skuda prate s pesmom rujna vina, o sam tambura ša s Petrova radina, nek me suda prate s pesmom rujna vina, o sam tambura ša s Petrova radina. Tamburaši svirajte mi divne pesme od davnina, ja ću ljubit ose njene i polako biti divna. Zaustavite duga, iskazanke stare, to je pesma moja, pesma moja drage, nek me suda prate s pesmom rujna vina, o sam tambura ša s Petrova radina, nek me suda prate s pesmom. Oh,
Ove mađarske starogradske pesme koje ja pevam su isto povezane sa mojim životom. U stvari ima jedna koja je In Mađoko Falurosa, to je jedna pesma koju je moja majka isto pevala. A drugu pesmu je tipično, moja majka je isto, kao što sam rekao, koreografiju isto pravila i skupljala je narodne pesme. Stari magnetofon veliki imao sa trakama i išla je kod jedne babe koja je bila jako stara već u selu u Mihajlovu i snimala te pesme, tako da je to ta pesma sigurno par stotina godina stara. I mi ozarok, mi osele, ovaj, duboki je jarak, i mladić želi da pređe na drugu stranu da ubere božur. Ali božur je bez lišća, a on je ostao bez svoje drage. In Mađoka Falurosa, egnje ty, inge mugat minden utja. Rajta menni. Barna legény
gadi, a to loko roi to meni, baža ruža caki toni, baža ruža de levél nélkül, most vagyok szerető nélkül. Baža rúzsa, de levél nélkül, most vagyok szerető nélkül. Lement a nap a felhőbe, kimegyök a temetőbe. Megkérdezem a holdvilágtól, nem látta-e a rózsámat? Megkérdezem a holdvilágtól, nem látta-e a rózsámat? Holdvilág is csak azt mondta, el van zárva koporsóba. El van zárva nagyvilágtól, mint a galamba párjától. El van zárva nagyvilágtól, mint a galamba párjától. Kad sam sa dedom išao preko sela u Jankov mostu sa biciklom, on je imao pčele u ataru Jankov mostu i išao je, mi bio pčelar i išao je kod pčela i ja sam s njim išao i sećam se, nikad neću zaboraviti, da je uvijek imao onako šešir na glavi i kad su dolazili ljudi uvijek je skidao šešir i ono buna zoa, buna sara, če fač, on će duć. I on je na rumunskom ih pozdravljao i oslavljao, a oni su njega, Serbus, Đulo, Hođva, Đulo, znači oni su njemu na mađarskom, on je njih na rumunskom i na kraju su stali i počeli na srpskom da se raspravljaju. Petrecem împreună, la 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 la. Vom petrece, vom cânta, la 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 la. Inima ne-am bucura, la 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 la. Și vom zece tuturor, la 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 la. Ora bănățenilor, la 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 la. Ora asta mi place mie, la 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 la. Dai și de la câmpie, la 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 la. Și-are pasul așezat, la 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 la. Cum se joacă prin banat, la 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 la. Cât trăiești, pașezi pe man, la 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 la. Tot banatul o să gând, la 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 la. Ja sam imao čast da učim kod tih zadnjih bel canto pevača koji su moj
Profesor Raimondi mi je rekao jednog dana, ako ne budem više živo, ti moraš da pričaš dalje, da sam ja kao bio učenik od učenika od Caruza, a ti si moj učenik, znači ti si direktna linija Belcanta od Enrica Caruza, oca Belcanta kako su ga zvali. I ja dan danas isto predajem kurseve po celom svetu, kurseve Belcanta, italijanskog Belcanta, načina pevanja, koje sam tamo naučio, gdje sam i 93. u Santa Margariti kod Genove sam dobio jednu prvu nagradu, zlatnu medalju od 53 pevača i to je bio u stvari početak moje internacionalne karijere. Bio sam 2 godine stalni član Nemačkog nacionalteatra, Deutsches Nationaltheater u Weimaru. Posle sam se kao slobodan umetnik nastavio i pevao sam po stvarno svim kontinentima. Pevao sam od Buenos Airesa, Teatro Colón, Sao Paulo, Teatro Municipal, Carnegie Hall, New York. I sa Berlinskom filharmonijom sam pevao Lobke Zangon Mendelssohnov. Sa Bečkom u Salzburgu, Festspielhausu sam pevao Prokletstvo Fausta od Berlioza. Imao sam veliku čast da upoznam jednog od najvećeg violinistu i dirigenta 20. veka, to je Lord Yehudi Menuhin. To je jako interesantno jer sam kao dete već u osnovnoj školi učio o njemu kao najvećem violinistu i posle 25 godina, kažemo, odjednom stojim na pozornici s njim zajedno, on diriguje, ja pevam. To mi je bila ogromna čast i taj čovjek mi je puno toga dao ljudskoga jer tako veliki, tako slavni čovjek je bio tako jednostavan sa mnom prijatelj. Bilo 2004. Kad su me pozvali da budem solista i da budem jedan od 3 platinastih platin tenora u današnjem najvećem klasičnom šovu na svetu od holandskog violiniste i dirigenta André Rieu. Ja sam pevao od fudbalskih stadiona kao što je Ajaxov stadion, kao što je Stade de France u Parizu, Wembley u Londonu ili olimpijski stadion u Sydneyu, Melbourneu, Brisbaneu, Torontu. Nastupali smo za 40-50 hiljada ljudi, što je u stvari niko nije u klasičnoj muzici postigao posle tadašnjih 3 tenora, Pavarotti, Domingo Carrerasa, tako u klasičnoj muzici takav show nije bio, niti je dan danas.
kraljica šaraj. Večke dečka čuprija, Hvala.
Ja puno putujem i sa Andrejem jednom obiđemo ceo svet godišnje. Ja radim s njim 15 godina i 15 puta sam prošao svet, mogu da kažem. Ali to su svi moderni gradovi gdje nastupamo. A ono što ja, moje srce i ono što sam uvek želio da budem neki Indiana Jones mali, sam ostvario, ostvarujem u privatnom životu. I tu sam bio već, da kažem, 3 puta u zapadnoj Papua Novoj Gvineji. Uvek nešto donesem sa sobom, neke suvenire, neke antikvitete, neke stvari. Tu u ovom stanu imam već par maski sam donao koje su iz Nove Gvineje. Tako sam iz Tibeta donosio stvari, iz Kambođe, Laosa, Vijetnama. Ali ovako ovaj krevet ovdje je u stvari jedan antički kineski, šangajski svadbeni krevet ili opijumski krevet, kako su ga zvali. Tu su u 19. veku, ona je iz tog perioda, sedele dame sa velikim dugačkim lulama i pušile opijum. I ja sam to jednostavno kupio u internetu, nisam nikad ni video. Moj jedan poznanik, naš čovjek Stojan iz Niša, ima jedan kombi, donosi i ljude i nameštaje. Preko njega sam, sa njim sam poslao tu pola mog nameštaja što ovdje u stanu vidimo. Ovaj krevet je doneo, pokupio negdje kod Minčina, kod tog bivšeg konzula i doneo tu u stan i moj arhitekta je otvorio vrata, doneli su tu zajedno i kad su otvorili, uplašili su se jer su vidjeli ogromne rupe u drvetu i pozvali su jednog majstora iz Kisača, Slovak i njegov sin, došli su zajedno, pokupili su sve to, odneli kod njih i evo sad mi je jedan od najljepših ukrasa u stanu. To dokazuje samo da su Slovaci isto jako talentovani i dobri radnici i dobri stručnjaci. Tancuj, tancuj, vikrucaj, vikrucaj, len mi pjecku, nje zvucaj, nje zvucaj, dobra pjecka na zimu, na zimu nje. A každý perinu, perinu, la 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 la. No i vojak na bače, na bače, vo strahanom kabače, kabače, od večera do rana, do rana, rosa na njo padala, padala, la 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 la
ja nema sna. Spavaj, spavaj, usni sanak svoj, a ja odoh dalje u svoj nespokoj, a ja odoh dalje u svoj nespokoj. Ja sam odavde potekao i ja mislim da ću uvijek imati to u sebi, da želim da budem jednostavan, želim da budem sa svima prijatelj. Naše gostoprimstvo što mi u Vojvođani imamo, naš način komunikacije, veselje, svadbe, što sam sve ovdje kao dete, to nema na zapadu gdje živim. I zato se i vraćam uvijek ovdje, jer ovdje je donekle još ostalo ono što je bilo i to mi je potrebno, to mi daje energiju poslije da se vratim u Belju Svet i da i dalje radim moj posao na pozornicama, jer to mi je kao ono kad auto dođe na benzinsku stanicu i napuni se benzinom i onda vozi dalje. Tako se osjećam ja ovdje kod kuće u Vojvodini.